Stigli smo do prilistavanja. Gosti danas, Jasmina Jončić, koleginica, i Aleksandar Dunić, glumac. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste od jutros? Jeste listali malo štampu? Pa, ja nisam. Sad ćemo da listamo. Da. Šta volite najviše? Da li zaista ono, najviše obraćate pažnju uvek na kulturu ili ipak one dnevne vesti, politička događanja? Pa, onako, nema pravila. Uglavnom, nešto zainteresuje me, neki naslov i tako. Ako vidim u naslovu nešto što me zanima, ja sam onda više zainteresuje. Nekad sam bio inače pasioniran i ljubitelj novina i čitao sam novine, ono što se kaže, od A do Š. Čak sam to počeo da radim kao klinac u petom osnovne i dnevno sam provodio 2 sata čitajući novine. Pretpostavljam da vas najviše zainteresuje ovaj tekst koji je u vezi sa posvištenim terazijama, odnosno sa onim čime se vi bavite i gluma da, i da, opšte da, predstave. Da, volim, volim, da. I volim kad neko veliko ime da. Ili neki autoritet, kad ima neki intervju pa se onda zainteresuje, to volim da pročitam. E sad imamo nezaobilazno kulturno događanje u Beogradu, Noć muzeja večeras. Da li ste bili na manifestaciji nekad u prethodnih godina? Neću da lažem, nisam bio, ali je podržavam. Podržavam zato što svaki vid promocije ili nekog, kako bih rekao, to je u stvari za mene jedan vid dizajna, to je nešto što je jedan marketinjski dobar postupak, nešto što je privuklo mlade ljude, ono odvođenje u muzeje stereotipno kao što su nas vodili nekad u muzeje. Da, obično se vodi na... Preko škole ili... Taj podnevni izlet koji je onako više vas nekako uguši. Ovo je nekako ispalo atraktivno, jeste, i to se primilo, koliko ja vidim, kod mladih ljudi, tako da... Da, bukvalno krenu u provod, ali zašto da ne? Provod u muzejima. Oni su to u stvari negde, da, iskombinovali. Noćni život i nešto plemenito. Da, i način na koji se sad predstavljaju muzeji i taj audio-vizuelni, ne samo klasični eksponati, nego i ne samo klasično vođenje, znate, sa pričom, pa vi pola od toga ne čujete, pola ni ne zapamtite. Vrlo zanimljivo, mnogo lokacija, cela Srbija, a osim ovog, u vezi sam Noć muzeja, već 10 dana, danas se i završava manifestacija na državnom nivou, 10 dana od 10 do 10, tako da isto tu je dostupno, besplatno svim građanima, kako Beograda, tako i Srbije, da posete sve ono što možda ne mogu da vide i da čuju tokom godine. U svakom slučaju, bilo koji vid promocije, nekih kulturnih dobara, ja podržavam. Znači, da li će to biti besplatno, da li će to biti regresirano sa nekim popustima. Znam kulturne centre, recimo, po Srbiji koji su pokušavali da ožive pozorišta tako što su davali i besplatno predstave. Na svaki način pokušavali da animiraju građane. Jer to je vrlo bitno je formiranje te navike. Navika se formira obično u mladosti i u detinjstvu, ali nije kasno ni kasnije ako čovjek iz bilo kog razloga ne stekne tu naviku. Jer ja gledam, što se tiče pozorišta, mene to najviše zanima. Mi danas moramo da odnegujemo publiku za sljedećih 20-30 godina. Znači, svakoga dana se formira neki sloj buduće publike. Kako se vama čini, kakve su razlike sada, recimo, za decu ovih generacija u odnosu na ranije? Postoje li tu razlike? Kako animirati sada decu u odnosu na ta neka prošla vremena? Ja mislim da je to vrlo komplikovano ako ih vi pitate da li hoće da dođu ili neće. Zato što deca ne znaju šta je za njih dobro i šta je za njih korisno. Čovjek od 15 godina ne zna šta je za njega dobro. To sasvim sigurno, mora neko da ga vodi, mora da ga usmera. Znači, sistem u kome sam ja odrastao, davno, u kome je bilo dana tog i tog, nemoj slučajno da neko kasni, da neko ne donese pare i tako da. I obično je prvi čas srpskog bio posvećen analizi, znači da ih neko malo i provede kroz tu predstavu. Bili su i sastavi na tu temu, da, bilo je toga. I sastavi, znači, mislim da je to pravi način, zato što oni, ako ih vi anketirate, oni i kad se prijave da hoće da dođu i kad neće da dođu, njima to ne znaju ni zašto hoće ni zašto neće. Ali ima li sada razlike i u pravljenju predstava za decu? Kako se nekako sve ubrzalo i smanjila se ta pažnja zbog digitalizacije savremenog života? Da li se na drugačiji način i prave predstave? Da li i to mora da bude brže? Imaju li pažnje ljudi za...
Ja mislim da to ne mora da bude, nego jednostavno, znate, to ja stalno to često kao papagaj ponavljam i to sam ponovio više puta, to je Dositej Obradović rekao, čim se sud nalije, tim se i napije. To je jako važna stvar. Znači, to što im ulijete, ako im vi pričate o značaju pozorišta, ako vi pričate o značaju te institucije, koja postoji i živi 2500 godina, ona ne postoji zato što je lažna i zato što je falšna, nego zato što se bavi istinom. Ako vi njima to od malih nogu usađujete značaj pozorišta, onda će oni gledati to sa pažnjom. Nema veze da li je to, ne mora to da bude sve spotovska kultura, ne mora to sve da bude billboard kultura, ne mora sve to da bude brzo. Drugo, čovjek mora da se zamisli nad tim što vidi, zato mu je potrebno vreme, nad rečenicama i rečima treba razmišljati. Zato vi nemate problema u pozorišnoj terapiji, jer smo sve predstave nekoliko meseci unapred prodate. Pa mi smo s te strane srećni, nemamo probleme sa publikom, mi smo dugo godina najgledanije pozorište u Srbiji, to je to. I to je jedan naš mali ponos, onako, da i voli publika mjuzikle. Pa voli. I za mlade ljude mjuzikl je i dobar uvod u pozorište. Zato što tu uvek ima obilje lepe muzike, kostima, igra, atraktivno je, likovno su zanimljive. Zadovoljena sva čula. Sva čula rade, tako je. Tako da, mislim da je, ali u svakom slučaju treba snažna podrška države. Država to treba da, znate, ne treba to da bude prepušteno na profesorima, entuzijastima, na pojedincima, prosto treba da postoji velika subordinacija između Ministarstva prosvete, Ministarstva kulture i nas koji smo izvođači. Mister Dolar, zadovoljni ste kako to prolazi. Mister Dolar, da, naša udarna predstava, naša sad je to ovako hit, veliki pozorište na Terazijama. Mi smo prezadovoljni, publika to odlično ispala predstava, zaista. Publika prosto, eto, da ne ispada da se mnogo hvalim u vašoj emisiji, ali završava se predstava stojećim ovacijama, šta da vam kažem. U Smederevu smo imali na Nušićevim danima, aplauz je trajao 11 minuta na kraju. Tako da, zaista jedna vrlo lepa predstava, prognoziram joj dug i ledu. Kao i predstavici Cigani letaju nebo, tako i duša čak da treba da dobro Cigani dalje igre. Ali ovo će da bude isto jako dugovečna predstava. Gledam kad smo kod pozorišta, da, za serijski program koji nekako, čini mi se da sada zaista snimamo dosta serije, što je takođe pohvalno. Kako da ne? I evo u Blicu intervju sa Vojnom Ćetkovićom koji kaže da su Nemanjić i njegov veliki izazov, dakle snimanje serije o Srpskoj kraljevini se odvija trenutno u Smederevu. Da. Pa ja imam čast da učestvujem u tom zaista velikom poduhvatu. I zaista moram na svaki način da pohvalim RTS i ljude koji ga vode, koji su zaista Nemanjići kao tema, nisu eksploatisani u dovoljnoj meri, koji su se zaista poduhvatili, scenariju je savršen, vidim visok nivo produkcije, jednostavno dosta je uloženo u seriju, tako da ja ću isto ići u Trebinje u junu mesecu. Da, to sam da pitam gde se sve snima serija. Pa snima se na raznim lokacijama. Koja je vaša uloga, u čemu ćete se vidjeti? Moja uloga se zove Vuk, prvi glavar. Vrlo lepo napisana uloga, jako lepo, ima lepu razvojnu liniju, razvojna linija lika, što je za mene kao glumca jako važna. I radujem se tom odlasku u Trebinje u junu mesecu. A snima neko, koliko ja znam, na mnogim lokacijama. I u Studenici. Koliko dugo traje snimanje za tako veliki projekt? Pa, mislim da sam nešto nezvanično čuo da će se raditi 22 nedelje. Znači, to je verovatno tu naravno ima i poneki dan pauze, ali eto, to je preko 100 dana će biti snimajući. Da. Nadam se da će biti dobro, biće zaista lepo. Ono što sam ja vidio... Snimaj neka Lemek danu, ne? To ne znam, ali verovatno da. Verovatno na Tvrđevi. Da li idete na pijacu, evo, sinoć u Beogradu, mi volimo politiku i volimo ovaj deo koji se tiče sinoć u gradu, opet održan noćna kupovina, noćni market na pijaci Skadarlija, da li ste bili? Da li ste bili? To je jedan savremen vid i kupovine, i degustacije, i upoznavanja, i ispitivanja, nije klasična pijaca, znate... Prošite da se prepone i... Da. Pa to je lepo, to je verovatno opet za mlađe ljude i tako dalje. Nije, Boga mi ima i srednji generacije. Ali opet atraktivno, da. Pa jeste. Stari možda idu samo prepone, a ovako je ovo... Pa nisam znao, iduće godine ću prepodne da odem.
sa mojom ciljnom grupom. Znate šta, sve je to u redu, verovatno ljudi izmišljaju razne vidove da pospeše sopstvenu prodaju ili da nešto promovišu. Ja se s tim slažem, naravno, posebno ako nešto vredi. Posebno ako nešto vredi, ako nešto nije lažno, zaista ga podržavam na svaki način. Da, evo, u tom smislu zaista promocija spajanja čoveka sa prirodom, što nam je nekako svima neophodno. Dakle, se vratimo toj prirodi, Super Natural Festival Nadi Huj održava se sutra, eto da podsjetimo još jednom sve one koji su zainteresovani, pa tamo također, zelena pijaca, organska hrana i svašta nešto. I sredili su, boga mi, Adu Huju, mnogo lepo. Bolje. Da, to je za svaku pohvalu, to je za svaku pohvalu. Pričali smo pre nego što krenulo prelistavanje u vezi sa podmlatkom, tačnije svi ovi maturanti, možda budući glumci ili igrači, da li ih ima kod vas u pozorištu i nekako da li popunjavate ansambl, da? Pa ne, mladim generacijama, evo gledamo ovi, pošto je ples maturanta, da. U nedovoljnoj meri, i to zaista treba i želim i javno to da kažem. Znate, mere štednje su u redu, ja ih podržavam naravno i država mora da vodi računa o svakom svom dinaru, posebno u današnje vreme i u ovim okolnostima. Ali mere štednje ne smeju nikako da se sprovode linearno i ne može da se štedi svugde i da prosto podvučemo jednu crtu koja će za sve da važi. Umetnici su ipak ljudi koji imaju svoj vek koji je optimalan, jel? U baletu je taj vek vrlo kratak. Mi glumci nešto duže možemo, jel, da živimo ako nas zdravlje i pamet posluži i da se bavimo svojom profesijom. Ali recimo, ta zabrana zapošljavanja mladih ljudi, mislim da zaista ne stoji u našim, u ustanovama kulture. Prosto zato što smo mi u društvu vrlo skromni. Mi je jako malo se para kad se pogleda verovatno na budžet izdvaja na kulturu. I nema tu mesta štednje. Da li ćete vi da zaposlite 50-100 ljudi više ili manje, to ništa ne znači za srpski budžet. A za te mlade ljude mnogo znači. Jer opasnost uvijek postoji da ih izgubimo. Ako ne počnu da se na vreme bave svojim pozivom, oni lako mogu da odu u nešto druge, u neke druge sfere. Pogotovo ako su jako kvalitetni i posebni, da. Možda ćemo i neki veliki talenat izgubiti, možda će neko neće više moći da trpi tu oskudicu i nemaštinu i da se bori za svakodnevni život. Mnogi od njih su ugroženi, mnogi od njih žive na ivici egzistencije, što društvo malo šira zajednica zna o tome. Znate, mislim da bi... Nema ničeg holivudskog. Da bi ministarstvo finansija moralo da preispita ili da donese posebne neke amandmane i odluke od slučaja do slučaja. Letiće ponovo Terija u Kanu. Pola veka od... Pa to je lepo, to je lepo što su... Danje se da letiće scene za Bala Čupestva i Jugoslovenska družina, Olivera Katarine, Behim Pehimir. Idem tamo s ponosom i tugom... što mojih perjara više nema, to se priča Olivera Katarina. Čak i kaže da se živi, pravili bismo džumbus, ovako ću sama zapevati, poručuje umetnica. Pa mislim, meni je drago da jedan tako veliki film doživi svoj omaž posle 50 godina. A i drago nam i zbog Olivere, koja je zaista... I zbog nas, naravno, i naše kinematografije. Ja to doživljavam kao kompliment našoj zemlji. Jel imamo još nešto da zaključimo priču? Možemo da zaključimo. Možemo, dođite u pozorište na Terazije. Nećete pogrešiti. Pozovite, još malo pa će rasti, što bi se reklo, i kod vas. Pa evo, da, sezona je pri kraju, u junu završavamo sezonu, idemo u Tivat na jedan internacionalni pozorišni festival, idemo baš sa Mr. Dolarom i radujemo se svi tom odlasku i faktički posle toga će se sezona završava. Ali tu smo, znači još ceo jedan mesec. Igraćete tokom leta, pretpostavljam da ćete biti angažovani tokom leta, pošto... Pa imaću ja neke svoje privatne nastupe, pošto imam jednu monodramu i duodramu, imam neke lepe
lepu ljubavnu poeziju, neke traktate o sreći, o ljubavi, Dučićeve. Lepo. Tako da ću nastupati, nastupat ću u Požarevcu, ići ću sigurno u Sokobanju. Jer znate već datume? Banju. Pa ne znam datume. Obrenovac, tokom leta. Tako da nešto, ali to su neke moje privatne, privatne predstave, tako da to nema direktno veze sa pozorištem na Terazijama. Hvala mnogo. Hvala i vama. Jasmina Jončić, naša koleginica, i Aleksandar Dunić, glumac, bili su gosti pri listavanju.